posle osvojenog boda u Mrštanu, Beli u naredno kolo ulaze znatno spremniji i angažovaniji. U nedelju će odmeriti snagu sa ekipom borca iz Paraćina. Prema rečima kondicionog trenera Belih Milana Stavela, igra Paraćinaca je nepoznanica, ali spremno dočekuju protivnika i očekuju tri boda. Pa ova predstojeća utakmica sa ekipom SFS borca iz Paraćina je samo jedna u nizu u ovom teškom nekom rasporedu ovih tri nedelje koje imamo u ritmu sreda nedelja, tako da mi svakoj utekmici pristupamo maksimalno ozbiljno, angažovano, pristupit ćemo i ovaj, imamo, kažem, težak raspored sreda nedelja, e, između ovih utekmica gledamo što više da odmorimo ekipu, da uđu što sveži u utekmicu, tako da e, što se tiče nas, igrači će biti spremni za nedelju maksimalno, i sad svaka ekipa ovde dođe da se brani, da uzme što više od ona tri boda, što može da li tri, da li jedan, tako da ovu ekipu ne znamo, nismo igrali sa njima nikad, ne znamo njihove karakteristike, ali verovatno kao i svaka ostala ekipa doći će ovde da se brani. Nikola Vlajković ocenjuje da se od samog starta mora ozbiljno pristupiti u utakmici. Ja slavo poznajem ekipu borca, ali sigurno nas očekuje veoma teška utakmica. Dovoljno govori tabela da su dobra ekipa. Što se nas tiče, mi smo favoriti u ovoj utakmici. Moramo od samog početka maksimalno ozbiljno. Pozvao bih sve navijače da dođu u velikom broju, da nas podrže da nam daju veter u leđa, da budu naš 12. igrač. Bele već u sredu očekuje još jedan meč. U 16. kupa Srbije gostuju radniku u Surdulici. Meč je na programu od 16 sati. Ta utekmica sa Surdulicom biće jedan neki reper da se ogledamo sa superligaškom ekipom. Sad mi smo svi voljeli da ta ekipa dođe u Pirot zbog propagande futbola, da superligaš dođe u grad ili da igra sa ekipom koja je niže granga, ali nema veze, idemo mi u Surdulicu, nećemo se braniti tamo, mi volimo sa takvim ekipama da igramo koje znaju da igraju futbol, koje su školovane i da se nadmićemo sa njima. Nama ipak malo manje leže one ekipe koje stanu u neki bunker i brane se, stanu u blok, tako da se nadam da ćemo i sa tom ekipom radnika iz Surdulice pružiti dobar otpora, što i da ne da prođemo dalje. Sve utakmice 16. finala kupa osim duela Dinamo, Vranje, Crvena zvezda i Napredak Metalac bit će odigrane 26. septembra. Utakmice osmine finala će biti odigrane 24. oktobra, četvrtina finala 13. marta 2019. godine, prva polufinalna utakmica na programu 17. aprila, a druga 15. maja. Finalna utakmica će biti odigrana 30. maja 2019. godine.